Ostajemo mi pričom u Beogradu. Oni kopaju, mi zatrpavamo. To kažu građani i aktivisti koji nastavljaju akciju protiv radova na Savskom nasipu u Novom Beogradu. Ko brani, a ko ruši ovaj deo priobalja? Da li je ugrožena bezbednost? Od čega strahuju stanari novobeogradskih blokova? Koje to radove izvode gradski komunalci? Da li je i Savski nasip postao poligon za političke obračune vlasti i opozicije? Evo, tome ćemo ovoga jutra sa Markom Stojičićem, on je glavni urbanista Beograda. Dobro